Stefan Koković, multitalentovani umetnik, posvetio se fotografiji i to je urodilo plodom. Krajem septembra u supermarketu otvorena je njegova prva samostalna izložba modne fotografije. Rezultati saradnje sa velikim imenima poput modnog studija Klik, Zvonka Markovića i Srđana Švelje nisu mogli da ostanu nezapaženi, te izložbu već posetio veliki broj ljudi. Ova bajka predstavljala pozitivne likove, ali u jednoj, kažem, to je malo modernije varijanti, onako kako bi one mogle da izgledaju u 21. veku. Pored toga, izložba sama se, znači, nosi naziv Živeli su srećno do kraja i nazad, jer sam ja odlučio da svi ovi likovi su doživeli svoju bajku, došli do kraja nje i onda su shvatili da to moglo malo drugačije da izgleda, pa se vratili na početak. Kako u bajci, sve zavisi od mašte, ne mora da postoji kraj. Na prvu postavku fotografije Stefan će se nadovezati sledećom izložbom. Biće nastavak ove priče, jer ja sam, rekao sam više puta, ja sam jedno veliko dete koje veruje u bajke i veruje u happy end. I mislim da bi taj neki happy end i ta bajka trebala se začini sa onom negativnom stranom, tako da mislim da sve ljude koji prate moj rad očekuje jedna malo negativnija i mračnija strana svih ovih pozitivnih i lepih bajki. Modu je karakterisao kao svoju intimu, a nam potvrdio da onaj ko se bavi modom ne mora da robuje trendovima i da je stil pitanje osjećaja. Nisam fan onoga i to sam također jedno rekao must have. Ne volim da potenciram baš toliko neke brendove ili slično, ja mislim da je stil ono što zaista dolazi iznutra i da prosto kako se najprijatnije čovek osjeća i kako iznese tu garderobu, ako je u stilu sa njim, karakterom, senzibilitetom, to je sasvim ok i to je moda i to je trend. Ali eto, ja kažem, pokušavam da prosto iskombinujem taj jedan segment sa nečim što se naziva aktuelnim i mislim da mi ide dobro. Stefan je jedan od retkih koji će vam reći da se uspeh u Srbiji ipak prašta i učtivo se zahvaliti svim kolegama koji su mu bili vetar u leđa. To moram da naglasim, da sam ja živi dokaz, bukvalno da u Srbiji ipak ne važi ono da svako do svakog sapliće, podmeće nogu, zavist i tako dalje. Ne, meni su ljudi toliko puta izašli u susret i zaista pomogli, jer ja sam taj koji zaista pomaže ljudima i trudim se svima, izađem u susret. I u nekim najtežim trenucima, imao sam ih zaista dosta, su mi neki od najjačih imena definitivno kod nas izašli u susret i pomogli da dođem do ovoga do čega sam došao i da prosto izgradim nekako sebe i da usmerim karijeru u pravom pravcu. Dok Stefan ne izda novu bajku, možda i u nekoj novoj formi, ovu možete videti u supermarketu.